Moje more svaki dan nosi čežnje sveta mog. Misli plove, nežno plove, tada mašta mene zove. Osmih sunca budi grad dok sa rive čujem glas Anđelina, Anđelina zovi me na rivu njima. Signorina, zumba zumba bakalar, zumba zumba bakalar, zumba zumba bakalar, o mama mama mama, zumba zumba mama mama, zumba bakalar. Ulica Mala, primorski ovo kraj, ulica Mala, svaka pesma, jedna želja. Jedna pjesma, jedna želja. Ulica Mala, gde ja radim celog dana, mama Anđelina, signorina, o bakalar, zumba bakalar, zumba zumba bakalar, o mama mama mama, zumba zumba bakalar, zumba zumba bakalar, o mama zumba bakalar, mama mama bakalar. Of, nestani. Neću. Hoćeš? Neću, vatromet. Sad. Vatromet, molim vas, vatromet, reflektori, navikli smo. Znači, ako nemamo vatromet, emisija ne može ni da počne. Jel me prepoznaješ? Džontra, Volta. Volta, više Volta nego... Džontra. Da, da, tačno, više mi ličiš na Voltu. Da. Ja, samo da se obratim odmah na početku. Bako, majka, nadam se da ste ponosni na vašeg sina. Izgledam božanstveno. Bako, ja vas potpuno razumem što ovu emisiju nećete gledati, nemojte javiti nikom šiluku kad je repriza. Bako, nemojte nju da slušate, ona nema pojma šta govori. Bako, svako dobro, sve najbolje. E sada, kada smo ovako, hoćemo od ptice da krenemo. Ili od ptice ili od tvoje dve čaše? Vrlo ću krenuti, da. Samo da vas obavestim odmah na početku kada je u pitanju taj reklamni blok. U ovoj čaši može da stoji vaš sok, u ovoj čaši može da stoji vaše vino. U igri je jogurt. Da li vam je žao što ovde ne stoji vaša reklama? Meni jeste realno, ali verujem i vama. Papagaj sa mnom ne razgovara, samo da na početku se zna ko s kim priča, ko ne priča, zato što je sa nama jarebica. I to zimska ptica jarebica. Ili ti kamenjarka. Da, iako je lepa kolutka, ne znam zašto kamenjarka, ali uskoro više... Saznaćemo uskoro više informacija, ajde se zahvalimo odmah. Da, napredovali smo, toliko sponzora imamo, milioni su u pitanju. Za moj styling večera se pobrinuo... Zvonko Marković, Zvonko, aplauz. Potpuno spontani. Hvala Zvonko što se potrudio za moj styling. Svaka čast, zaista. Vidi se da je visokobudžetna emisija. Ono što bih htjela da istaknem, pa da konačno najavimo goste. Iz emisije, u emisiju najavljujemo neke goste koji nam neće biti simpatični, ali javaj, ponovo su došli oni koje volimo. Tako da jednom će doći valjda i ovi nesimpatični. Jeste. U to ime... Imaš tu čast. Tanja Petrović. Aplauz. I Vlada Todorović. Tako je. Vladimir Todorović, Vlada. Vlada. Da. Ja moram da pitam Tanju, zašto si se odaljila toliko od mene? Jel da budem na oprezu? Da budeš sigurni. A, sigurni, dobro. Jo, hvala ti Tanja. Za večera, zaista, zaista. Mislim da će biti... Za moj styling se pobrinu sponsor. Karate klub Nippon. Da, mislim i to ne bilo koji karate klub, da se razumemo. A vi ste gospodine ko? Ja sam kamenjarka. Kamenjarka? Znali smo. Da, imam još malo perca ovde. Vladi, gledaš ko tinejdžer? Pesmom do snova, pesmom do zvezda. Da, da, pesmom, jesno, da, najviše pesmom, da. Mada i plesom. I plesom, da. Jer ko igra zlo ne misli. Tako je. Da li bi ti hteo da nam objasniš zašto ova lepotica ima nadimak kamenjarka? A trebamo stručno da objasnimo? Nemoj stručno, mi nemamo stručne gledalce. Mi pucamo na široke narodne mase. Znači, nestručno. Pa ima na ovom Wikipediji kako izgledaju kamenjarke kad ugre sunce pa kad izađe napolje, tako je primjer. Nadam se da ćemo vidjeti fotografiju. Ovo ptica je stvarno kao lutka, pogledaj Tanja, molim te. Pogledaj ti koliko tu raskošnih boja ima. Kamera 98, ako može da se nekako približi. Ne, ja moram da kažem samo jednu stvar, sad malo, samo kratko, ozbiljno, zato što je ona ugrožena vrsta i zaštićena i ne može da se lovi i ne jede se. E, i nek si to rekao, baš mi je drago. Tako je, to je ono što je najbitnije. Nemamo večeru. Tako je, večeras nemamo supu. I nek si je doveo ovde. Večeras spanać. Jer ovde je sigurno, sigurno. Da, nada sve. Ja sam je prozvala Lola i ne kažu slučajno ono zaljubljena koja rebica.
malo pre smo popričali, zato papagaj ne razgovara sa mnom, ukoliko ne uđu u zabranjenu vezu. Obzirom da su dve vrste u pitanju. Da. Hoćeš postaviti neko pitanje? Pitanje broj 1. Kako mi stoji ovo? Pa s obzirom da ti se donji veš vidi i da nisi uvukao taj body kako treba, okej. Okej, pa dobro, ako ćemo sad da sitničarimo. I taj Swarovski te otvorio malo dobro. Gde je ovde? Da, da, otvorio. Hvala Zvonku Markoviću, zaista na ovom plesnom ansamblu. S obzirom da Zvonku uglavnom oblači pevačice, ja sam iz tog razloga se potrudio da ima malo veće dekolte. Pa iz tog razloga. Zanima me jedna stvar, da li si počeo da se baviš plesom kako bi osvajao devojke ili ti je to bilo ovako neka ljubav? Zbog Eurosonga, ne. Zbog Eurosonga? Ne, nisam. Počeo sam tako što tad bilo to popularno. Samo zato? Da. Nemam jedan posebno razlog? Ne. Ja sam mislio da će biti neki interesantni odgovor. A da li može kamera 99? Ajde. Da, ovo je prilika da kažem neku. Da samo zabeleži ova cipela, znači moj kolega Džontra, pa i Volta, je u plesnom ansamblu od glave do pete, iako se to tako ne kaže. Znači, hvala ti Vlade za ove cipele. Znači, zaista mi nigde ne, kako da kažem, ne improvizujemo, ne pušerišemo, nego samo originali. Ali hoćeš da mi kažeš zašto je, ne, leva štikla već od desne? Nije, to sebi čini. Onda je meni noga jedna kraća, jedna duža. Moguće. To je to. Ja mislim da je to. To je to. Ima ono ortopedski da se kupe, pa da sam znao. Nešto čopa. Pa dobro, ali ne si sad znao da treba da... Produžim jednu nogu. Produžiš? Ili da skratim ovu drugu. Šta ti bude lakše? Možeš da pitaš i Tanju vezano za plesne cipele i ona će... Ali ona mi ne dozvoljava. Ovo je prilika. Šta da pitaš? A da, tvoje plesne cipele su takođe vrlo. Moje plesne cipelice su kao kod Crvenkape. Neka, ali moje su. Tanja, on je rekao da je počeo, eto, zato što je to bilo trend i aktualno i interesantno u tom trenutku, je li tvoj razlog malo drugačiji zašto si počela da se baviš tim sportom? Da, pa nisam ja ni znala šta je karate. Da pređemo na reklamu. Nije interesantno, čuo sam da se neko dere u sali moje osnovne škole i mi smo tu klinici boravili u dvorištu, došli da vidimo jer su normalni, šta je to, i tu su neki ljudi odrasli bili. Pa smo ih gledali tako par večeri i onda poželi da uđemo unutra i tako je počela da vežbam. Stvarno? Još to je dobra priča. Definitivno. Pa uglavnom karate u to doba su vežbali odrasli. Mi smo imali negde i 10, 11, 12 godina, a svi oni su imali preko 20. Tako da je bilo nama iznimljivo da budemo deo toga, a i ništa nam nije bilo jasno, ni u belom nešto. Nismo imali ni predrasude tipa filmove da smo gledali ili da smo imali motiv da nas neko tuku pa sad mi treba da im vratimo. Stvarno nismo, s obzirom na motive kako to klinci u ovo doba počinju. Znači ti si htjela da treniraš nešto, a nisi ni znala šta ćeš da treniraš? Ne, nisam ni znala šta je karate. Dobre, pa sad moram da, znam da će ovo ženski, a možda i muški pol zanimati. Kada su ti se muškarci udvarali, su onako malo zazirali? Nije. Pa uvijek je bila to kao, samo nemoj da me biješ. I bilo, da. Srpska predrasuda, je. Uvijek. Pa dobio neku batinu, izvini, ali ne mogu da odali. Desilo se jednom... E, to. Kod Semfora... Autokomanda. Autokomanda. Ja znam. Koji je Minimax još dok je držao emisije. Sjajni, da. Promovi su tu priču Tanja... bije nedužne ljude na ulici, a žali se taj ovako agresivni mladić je nešto, ja i brat smo bili u kolima, onda je on nešto tu hteo da izazove njega i da ga vjerojatno omalovažava predamnom, ne znajući da smo brat i sestra, i onda smo tako izleteli iz kola i na neki način mu objasnili da to ne treba da radi. Pa ti čega shvatio me? A vrlo 7 dana pred svjetsko prvenstvo u Granadi. Wow. Da, kada je posle sve to video i na televiziji, kasnije baš dosta bilo reklamirano taj rezultat se desu, to Basanjice, 92. godine, verujem da mu nije bio... Da je u stvari bio srećan što je tako prošao. Da. Čak je dobro prošao. Pošto nije znao ko je ni šta. Da. Dobro, ali ima to u biografiji. Mislim, nije loše. To pokušam da zataškamo, sve ove godine mi ne polazi za ruku. Dobro, simpatična priča. Naravno, svi su preživjeli. Kad se prepričava od usta do usta, dođe se dotle da sam ja branila brata. Ima i ta verzija. Da. Uvijek kod nas je prava verzija. Kod nas je uvek prava verzija. Moram još jedno pitanje, Tanja, dok smo na ovoj temi. A to je, je li Zlatni zmaj beše? Da. Koji si dobila, bila sam na tribinu. 96. godine za ženu godine. Meni je to bilo onako strašno zanimljivo i kada su me pozvali i Dubrovka i Ljilja i Jugoslovensko-Dramsko, Irfan je mensor bio tu, pričali su mi o tome šta sve treba da radim, kako će to biti jedna velika predstava kroz koju prolazi i glumci, manekeni i sve to ono.
I ja sam razumela da ja treba njima da pomognem u nešto da ih naučim od nekih pokreta koji su im potrebni. I rekla, nema problema, kad treba da dođem da to odvežbamo. I ona kaže, pa ne, ali ti si dobila nagradu. Ja. I onda mi je tako to sve bilo onako strano. Onda sam ušla u tu priču da se spuštam niz jednu montiranu da kažem skalameriju u ovolikim štiklama, sve jedno 4 metara ni stepenice. Božanstvo da je haljeni. Haljeni koji su sašili na meni, crvena jedna ovako. Zatim, da. I da sve taj prosto tu dimenziju, taj deo života vidim iz drugog ugla, iza scene, što je bilo jako zanimljivo. To je bio možda neki moj prvi susret sa pozorištem, sa manekenima, modom, glumcima i to iza scene. I onda mi je bilo jako sve zanimljivo. Od tad pa do sad nekako se lepo tu snalazi. Ali to ono što je meni tu bilo najinteresantnije, s obzirom da je u pitanju borilačka veština i vrhunska si u svom sportu, koliko si ti ženstvena bila? Zanimljivi su naslovi bili tu žena ratnik, onda ne znam, tako neki kontrasti u smislu snagi, lepote, beauty and power. I mislim da u stvari ženstvenost u svakom slučaju ne znači slabost i ne znači zavisnost. Tako da biti ženstven je nešto što je biti lep iznutra, a ne biti nezaštićen i slab. Onda sam ja ženstven, jer ja sam lep iznutra. I kad smo već kod toga, Vlado, ja imam jedan osjećaj, neke pevačice bi rekli za feeling, da si nam donao nekakve poklončiće. Neko nam je poslao neke poklone, javlja mi se. Sad bih nešto rekao, ali nije pravi termin. A Tanja će se naročito obradovati, s obzirom da ja znam, jel sam vidovita, pa, šta je u pitanju. Pa, hoćeš li nam dati? Hoću, daću vam samo jednu malu stvarčicu da kažem. S obzirom da, pored toga što smo Tanja i ja bili u emisiji koja je posvećena plesu, nas i neke stvari su vezivale u životima, i mom i njenom su slične stvari. Ja sam probao nekoliko godina u Japanu, ona odlazi, vraća se. Ja dolazim ovdje, znao sam ko će biti sa mnom ovdje gost i ja sam donao nešto što ima veze sa Japanom, a ja sad nisam znao da će Tanja biti u kimonu. Ali ima veze i sa pticom. A ima veze i sa pticom. Sve smo povezali, da. E, ali ja sad ne znam kako da... Da li mora da se razbubiči da bi to uzeo? Ne. Evo ja ću da ti dodam, I tako si ženstven iznutra. Ja donosim male Japance. I ja prepericu. Gledaj. Znači ja ne mogu da se pomerim. Ali kamera da vete Nenade ženstveni iznutra da zabeleži samo ovu fotografiju. Ne, ja ne znam šta trebam da radim, kako ti mi kažeš. Tu ćeš kutiju dati Danji na otvorenu, tako? Neko mora da ti kažem. Mora da vidim. Evo vidjet ćeš drugu. Hoće neko da snimim jaja? A ne samo jaja, ja bih da se vidi ovaj kimono. Evo, prvo kimono, pa kimono, a sad će Vlada da pojasni. Znači, ovo je Farma Draganić, moj veliki prijatelj koji... Evo, izvoli. Arigato gozaimasu. Koji... I ja tebi. Ti kažeš... Ekstra si pričali. Ti kažeš gozaimašta. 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 A ja nešto da znam. To je moj veliki drugar koji meni tako, mene snabdeva svojim jajima koje ja jedem i pijem. I zato ti onako raskošno pevaš. Gledala sam te u Ja imam talenta. Tako je. Ti znaš da se ja spremem za Eurosong. Da. Sad, pošto ja sam malo preuzeo svoju dozu, ja želim da ti je ovo... Znači, to ja... Sem što si lep iznutra. Treba bi bio lep iz polja. Znači, ovo je jako puno različitih vitamina. Jako dobro za imunitet, pogotovo u zimskim danima. To sam koristio kao mali, pa onda vremenom sam prešao na veće. Ja sam vezan za stolicu, pa naći ćemo nešto da udobu. Ima nekog smisla kasnije preći na veće. Čekaj, a kako sad ja ovo da, čime da ja probušim jaje da bi popio? Pa ako ima neka... Ali toliko mi je neukusno da pred ovom pticom mi jedemo jaje. Jaja nisu njena, jaja su japanski premica. Milice, to nisu tvoje jaja, lolo moje. Pa čekaj, ona i proizvodi jaja da bi je tijela. Ne idu jaja na izložu. Ne slušaj ti što vam priča. Kako, olovko? Tako je. Jedno jaje sadrži. Viš to su crno-bela jaja, grobarska jaja. Tako je. A naša partizanska. Naša partizanska tanjica, viš ti nego... Evo kamera ako može da zapraži. Ajmo, ako može. I što sad radi? Znači ništa, na ex, kao da piješ medovaču. Vožđe, kalcijum, fosfor i vitalne enzime. Sad ćemo... Da li se to ti? Čoveče, pa si to ti... Kakva promjena! Pa snimatelji, da vi verujete očima? Ja sam u šoku. Čoveče! Fotografije! Hoćeš da nešto da nam odigraš? Pa ti si ko Superman sada. Pevaj. Ne, stvarno. Ne mogu da verujem da će to utiče na čoveka. Poći ću u šume! I tamo ti je mesto! Da ja me tražim!
kao što ti reče? Ne, ja sam samo rekao da, da sigurno je ovo odlična stvar za... Pogotovo za ove zimske dane kad su i ove bolesti i virusi i šta već. A zašto sam ovo se setio Tanje odmah? Jer je prepelica obučena u kimono. Ne, pa hit, hit dana, stvarno. I mislim, ono vidi... Čekaj, Tanje, je li iznenađenje, priznaj. Kako ne? Da. Tako da... Ja sam jedno vreme i ovo upotrebljavala baš zbog imuniteta. Da. Nije baš jeftino, ali je jako dobro i super, hvala ti što sam. Znaš što meni ne vidi da kao danas je teško osvojiti devojke? Kako teško, evo daš joj 30 jaja, zadovoljna, kao trebaju neki buketi cveća. Znači, kupujte devojka na jaja. Samo se, ali od prepelice. Ova jaja ne bi imali kao ni ovu divnu kamenjarku da nije našeg prijatelja Nikole Draganića. U pitanju, on je vlasnik farme Draganić, inače... Najveći odgajivač japanskih prepelica, dan veliki pozdrav za Nikolu Draganića. Ajde, makni mu. Zorana, ne, ne, mašem ja i maša naša, ne, Lola. Mi smo se dogovorili da za u neko narednih emisija napravimo publiku od prepelica. Znači, prepelice će nam biti to i publik. Da, naravno. Ja, pa ja neću spavati. Sve su socijalne, znači one socijalizovane za ljude. Zato kod nas u emisiju, jer su ručno hranjene su, tako da su iz tih inkubatora koji se čak koriste i za potrebe ljudi, dece, da sad ne idemo na tu temu, ali u principu inkubatori koji su za dijalizu, iz tih inkubatora se proizvode naše prepelice. E sad, s obzirom da si mi rekao da je ovo jerebica. Tako je, kamenjarka. Obično kažu, tako, zaljubljena kao jerebica i zaljubljen kao tetreb. Tetreb, da. Da li su nekad, to je pitanje za sledeću emisiju, pa ćemo dobiti odgovor. Jerebica i tetreb se međusobno spojili. Ne, da je Bož. Ja ne, ne, šta bi ne, to bilo, da? Letelo perje odmah. Puš. Letelo bi perje. Pa, da, neke ptice nikad ne polete. Hoće se zna ko je. Da. Hvala ti, Tanja, zaista što si došla u kimono. Baš mi je bila fora i srce si što te ne mrzelo. Mislim, ne, nikako. Da ispoštuješ priču. Mrze me da se oblačim, a ovo mi je normalno. Da, ovo je još jednostavnije, pa da. Hoćemo da pogledamo fotografije. Na fotografije. Ako može, da. Prva fotografija, a? Može. Ja, Bože, šta jaja učiniš od čoveka. Pogledajmo, ako vidiš od našeg fikusa, jel vidiš ti fotografiju, Vlado? Vlado, jel vidiš? Šta je ovo, majko Bože? Ovo meni od jaja ili ovo kozi? Gde ste našli? Šta je ovo? Gde ste našli ovo, aman? E, ovo je Japan, ovo je park... Viš kako mi pratimo nadumak, babu u radnju? Nadumak, da, da, Nagasakija. Ovaj park koji je napravljen... I to ovo je, na primjer, najpopularnije životinje kod njih, pošto ja mislim da ovo jare, jer se ne vidim ovde. Klutka je. Zato što, na primjer, te životinje koje su s nekim prostorom koje nisu zastupljene kod njih su to najpoznatije. To je takozvano japansko jare. Da, ajmo dalje ovo sliku, molim te malo makni. Ne, ovde u jare to pojeta. Šiška mi je lepo ovde. Da. Ima još? Nema. No, kako da nema, no, kako nema. A, ovde sam lepo. Ovde si Vlado ispao prepozni. Ovo je Vlada Nadi Bojani, vidite kako je rasla kosa. Poplara, to nije perika, funca, nije. Nije, nije, nije. Od jedrenja na dasci, tako u jednoj zen fazi posle Japana. Kako se nismo sreli Nadi Bojani? Malte, mislim, umetnička fotografija, ovo sa suncem. Ja bih se molio Režu da prebacimo na Tanju, jer ovo nije Vlada, samo smo se šalili. Da, da. Znači, to je Tanja. Da. E, ovo je Vlada. Poslušajmo. Nije ni čudo što ne razlikuju se. Ko je levo? Ko je levo? Tanja. Tanja je levo. Levo je Tanja i... To je vaše druženje tamo, jel? Gospodje, ovde je ličen onom gospodju Dunfire, Robin Williams, ili da? Da, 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 potpuno, da. Samo Tanja verzija. Da. Realno, jel da? Da, samo mi se zuzme. Luda ste se družili tamo, pretpostavljam? Jeste, da, da, da. Samo da vam kažemo, znači gledalci će posle videti vaše normalne fotografije. Ovo je da se ovako malo zabavimo. Sledeća fotografija govori više od reči. Ovo je jedan ručak na japanski način i ovo je jedno dvorište u Kostolačkoj 8 pre rušenja kuće, ali prosto vam izgleda kao da je u Japanu, ali nije. Ovo je jedno srpsko dvorište, je jedna građevina zapravo. Ali izgleda kao da je tamo, da. Japanski kimono, da, yukata i katana. Viš kako smo sve izmešali, tamo se pojavljuje srpsko jare u Japanu. I ovde žena kao iz Japana. U srpskom dvorištu. U srpskom dvorištu, da. Tanja u srpskom dvorištu kao da je u Japanu. I znači sledeća fotografija... Jacuzzi, a opet ima vezi s Japanom. Pa nije slučajno ništa, mi pratimo fabulu radnje. Ove slike Zoran ja posebno pratimo. Da, da. Znači ovde će sad ići ona flekica zabranjena ispod 99 godina. Moguće ste vi u meni ovo uzeli sa Facebooka? Sve smo mi tebi radili. A moguće si ti to postavio na Facebooku? Ja tamo imam određen broj ljudi. Neka uživaju ljudi, stvarno ti radiš na svom broju. Pa ne, ali lepo mi je kupatilo, da. Lepo, prelepo. I opet Japan.
Dobro. Ovo je flamenko. E, tu je Tanja, ne, nije, jeste, jeste, da. Tu je Tanja, ja sam tu ispao sa mojom partnerkom, a Tanja je tu prošla. To je baraž bio, jeste, ja. Ovdje, ne možemo ništa japansko nađem osim crvene boje. Pa dobro, jedna bar da bude bez Japana. Da, iako se obraćamo Japancima, oni nas gledaju, zaista dosta pisama dobijemo. Putem Gugutke i Gugutke. Na japanskom, ali imamo sjajnog prevodnika, zaista. Tako je, da, da. Kada je u pitanju to takmičenje plesom do sna, opet ja plesom do sna, plesom do čega života ti? Plesa zvezdama. A ja plesom do snova, dobro. Uglavnom plešete, to je fabula radnje. Ma dobro, opet su te emisije bile humanitarnog karaktera. Ma svaka čast, naravno. Obe su, je li tako? Da, znači neka smo izreklamirali i jednu i drugu, pošto su humanitarne. Stvarno me zanima, da li bude onako napeto to, ko će ispasti, neće ispasti, pa ipak se čovjek sprema, je li tako? Bude malo nervoza, da se nalazimo. Ajde da kažem da smo par koji je duže ostao i evo Vlada će reći njegovo mišljenje, ali u početku je sve to bilo bezazleno, u smislu našli smo se, ajmo da podelimo našu energiju, družili smo se, stvarno sve bilo super. A kako je vreme odmicalo, svi smo se oštrili na takmičenje. I to je stvarno iza scene bilo jako vidljivo i prisutno. Naravno, ne po svaku cenu, ali smo, baš zato što smo profesionalci u smislu nas koji ne znamo da plešemo, jer su nas plesači učili to sve da radimo, zanemarili kompletan naš život i decu i pozorište i treninge i iz koje god oblasti je ko došao. I stvarno, po 10 sati sam ja samo plesala, da komšinici sam rekla da kupuje hranu i da odračuje o deci. Da deca ne pomroz gladna, da. Da, ona je ulazila na takmičenje. Tanja je spavala tamo, znači u pauzama. Da, sve. A hoćete iskreno da mi odgovorite? Znam da vaši partneri neće zameriti. S obzirom da blizu živite i da se volite i da ste drugari. Je li vam bilo žao možda što niste vas dvoje bili par? Ja moram da priznam da sam našla čoveka svog života, to je Marko Vasiljević, ova Vlada zna. Mi smo se tako dobro pronašli, da sam od stotinu ljudi rekli, da su mi rekli biraj koga hoćeš, ja sigurno ne bi izabrala takvog kao što je Marko. Ali mi je jako prijao i Vlada i Ivan, doduše Ivan, ajde opet da kažem neka javna ličnost, ali ti naši timovi, pa onda opet Tanja i Marko, Tanja Bošković i Marko, to su neki ljudi s kojima jako puno nađete sličnosti i onda vam je lepo i kad je muka i kad je radost i kad je ona tenzija s onim ludostima, onim maratonima što smo ostali, nismo znali što treba da radimo i tu jako puno pucate psihički. To nije više toliko fizički napor koliko psihički, onda ako stvarno nemate tu širinu, ako negde ne kažete, ne nađete s onom dušu, onda vrlo lako odustajete. Zato mi je prijavi Vlada i njegov optimizam i smeh i energija i ja pamtim to kao jedan deo, jedan baš mnogo lep deo mog života. Dobro, i mnogima ste pomogli. I to je lepo. Jeste, dragi gosti, inače ovo je bila rubrika Sečemo u montaži, tako da hvala što ste to rekli. Dragi gledaoci, imamo jedno iznenađenje za sve vas. Kasnije ćemo na vezi imati George Clooney, znate da se nedavno oženio, ekskluzivno uključenje će biti baš u ovoj emisiji. Međutim, pričat će na srpskom, reći. Pričat će na srpskom, samo bih te zamolio da se uozbiljiš, obzirom da mi javljaju iz režije da imamo jednu ozbiljnu situaciju ovde u zemlji. Nikada do sada ovo niste imali prilike da vidite. Budite na vašim mestima jer upravo gledate reklame. Za 16 godina izgradili smo i uknjižili preko 30.000 kvadratnih metara. Za svaki investicioni posao vaš, dođite hitno u Nekretnine Taš. Ako imate cash ceo, dobit ćete i veliki popust na deo. Brzo, sigurno, legalno, lako, a na rate može i tako. Stan Frišak, nov i vreo, platiš pola, a uzmeš ceo. Angela, Angela, frizerski studio, frizerski salon, Angela, Angela.
Drage dame, da li želite da izgledate kao dive? Muškarci, želite li da vas primete dame? Angela, Angela, Izerski studio. Ova jaja su te dokusurila. Dobro. Videli ste vanrednu situaciju u zemlji, a vanredna situacija, jel tako, to su naše reklame. Vlado, da li postoji neka varijanta možda da nauči da pleše osoba koja nema talenat, koja nema ritam, ili ipak moraš da imaš taj neki, kao ja? Ja mislim da ne postoji osoba koja to, koja nema, bar neki deo. Ali možeš odati neki korak? Ne mogu veza sa stolom. Možeš pored nešto, nešto malo. Pa kako da ti pokažem? Mogu da ti pokažem, znači ideš desnom, ideš levom. Ajde, nisi... Pa veza sam. Pa nismo ti bukagije stavili. Aha. Šta da ti pokažem? Ajde. Nešto, pa ti si plesač, nisam ja. Ajde, gledaj na... Gledaj u kameru jedan. Kamera, ovo je jedan. Jedan je ovo. Znači, idemo... Gde? Gledam? Da, ali gledaš sad u moje noge. Dobro. Ideš levom nogom. Dobro. Napred. Napred, dobro. Priključi. Priključi. Znači, napred, pa priključi, sa desnom unazad. Nazad, priključi. Moramo da prebacimo težinu, idemo napred. Jedan, dva, tri, dva, ali moraš da staneš na nju. Moraš da jedan staneš, na drugu staneš. Prebaciš težinu. Tebi je lakše zato što nemaš štiklica. A ta štikla je ista kao moj džon od patike. Ja sam teenage danas. Ovo, šta ovo? Ali zgaziš, zgaziš. Tako je. U žestoku. Pa nazad desnom zgaziš. Ma bre, opa! Šta će ti pevačica? Šta će ti pevačica? Šta će ti pevačica? Ne znam, vidiš što. Da, dobro, ali gledaj na sljedeću emisiju da vidimo šta je naučio. Pa, znaš, ono, pre i posle, nedelju dana kasnije. A ja bih volila da Tanja na tebi pokaže neki udarac. Ako se to tako zove. Ne može da se kaže tako, nauči nas. Edukuj nas, Tanjice. Ja može nešto da se... Ajde, recimo. Znaš kako je dobro za emisiju da on, recimo, ne ustane do kraja? Znači, gledanost, people meter udaraju crveno. Ajde ovako, ja ću da krenem ovako jednom udarac ka glavi, a ti ćeš da uradiš jedan blok. Wow. Ovako, od ozdo i blok se završava tu. Ali, ali to moraš da uradiš u isto vreme kad ja krenem. Me to podsjeća na vezivanje neko. Ali ne ovako, nego moraš da prođeš od ozdo. Ovako što? Tako je, i onda samo tu. Mm-hmm. Ali pazi kad krene moja ruka. A neću brzo. Ovo je baš zanimljivo. Ali ja što držim ruku? Ne, ne kreći. Što je ovako? I? Aha, tu. Tako je. A još jednom. Ajde. Ajde. Wow, čoče, ovo je koreografija. Što? Ja bih volao. Da bih to poslao, znači. Da. Ne, ne, ako se uzme u obzir, draga Tanja, da on želi da bude striper, to što ima malo te neke pokrete, znači unosim malo sebe. Deo svoje ličnosti, ili tako? I sanjam te još, i još pamtim kad smo deca bili. Pevaj, prolazi sve, ja nisam samo bila moja ljubave. O, sanjam te još, i još se pitam šta je s nama bilo. Ja prolazi pitam. Sve. Samo mislim opet da što peva u flahu nekako. Da, em u flahu, em pazi na baladu, ovo vrckanje. Ti, više da, ti da ono šta će ti pevač? Pa ja sam... Da, da. Možda Dragan Mirković peva balade sa osmehom. Da, tako da. Pa i Beki Beki će. A to? Umirem, umirem, ja ajko! Spreman si. Ti si spreman, ne. Pre nego što pređemo na špansku seriju, moram samo da ispričam priču o našoj jerebici. Tanja ne zna, a ti znaš samo pola priče. Kada se naša draga prijateljica Jovana Pajić porodila i dobila... Ona se već, devojčica ima dve godine i slatka je kao tri šećera. Ja sam htela da iznenadim i da se pojavim, a nenajavljena. Kupila cveće i krenula u bolnicu. I ovaj ludak sa naše leve strane mi ne kaže da ona taj dan izlazi. Znači ja stigne, znači ona je izašla u jedan, ja sam u dva, došla sa ogromnim buketom. Od tada ima, ja mislim, jedno dve godine. Dan danas on meni radi sljedeću stvar. Jedna trudica je dobila buket, pitala me li ovo skrivena kamera, znači ženu ne znam, evo izvolite. Pa, obradovala se, kaže, ja, divna ste žena. Poklanjate nepoznatima. Sve u svemu, do dana današnjeg on meni radi sljedeću stvar. To kad odeš negde, a nekog više tamo nema. Vidi, zaključao sam vrata,
krenuo sam od kuće, slobodno kreni ka meni. I na grani gugutka. I ja kažem, možeš u emisiju da doneseš gugutku, čak nam stigla ova lepota jedna jarebica, zaljubljena koja jarebica. Tako da je to priča o gugutkama. Da, ovo je prilika da nešto postaviš. Tanja, kad sam već kod jaja i kad smo već kod muzike, negdje sam pročitao da voliš da pevaš. Je li ima neka pesma onako koja te baš... A da ja posle ovog jaja mogu da ti zapevam možda na ulicu? Da ne idemo na ovu varijantu što naručeš kad ideš u kafanu. Nego onako za svoju dušu, šta voliš da zapevaš? Nešto Crvene jabuke. To je njen fah, ja sam za Turbo Folk zadužen. Da. E vidi, kad smo kod Crvene jabuke, ima jedna kratka priča. Znaš da smo obradili Bijela koja i ja nekako s proleća? Da. I sad, s obzirom da to peva Jabuka sa Kemal Montenom, kad god sretnem ili Kemala ili nekog iz Jabuke, kažem, kad god čujem našu verziju, kažem, evo je ova bolja verzija. Dobro, nasmejim se i on. Nekako s proleća. To peva Crvena jabuka. Da. Jer peva? Crvena jabuka peva. Ne, to peva Zoran. To peva Zorana, da. Ne, neka ide spot. Neće spot. Što ne bi išla spot? Zato što traje 5 minuta. Sama smo u montaži, ta-na-na-na-na. Ići će spot. Ići će spot na zahtev gugutke. Da. Izgugutala. Izgugutala. I opet da osjećam samoće, kad neće nikom ne me krene i poće. I opet mrakom svoje pjesme bojim, bila rođenje. Sa usnama tvojim, sam ti odlugna, nekako proleća. Ti znaš da sam ja podršku Rvačkom klubu Partizan davala onako od srca. I... To je bilo fenomenalno i originalno. A i pritom, zaista u našoj zemlji se zna da borilačke veštine, odnosno borilački sportovi nisu profitabilni sportovi. I u tom smislu kapa dole za sve ono što si ti uradila. Ako se kaže ko je pionir u borbama za žene, eto to recimo da se pripisuje nekom mom imenu. Mm-hmm. Što je lepo da. Biti nekad negde prvi. Kako ne, a drugo, definitivno si već deo istorije, da se nalažemo. Pa recimo tako, da sam znači, tu istoriju si... pisala. Da. Da. Znači mi u emisiji imamo istorijsku ličnost. Imamo istorijsku ličnost, a, to je. Da. A ja sam insistirala na onoj fotografiji kada si dobila nagradu Zlatni zmaj, zato što mi je bilo to, uvek mi je to ono, žena ratnik, to mi je, da. Fufu. A, znači, kontroverzna ličnost, da. Ženstvena, a moćna. Tako je. Da. Pa da, slušam te i namesti to ako već hoćeš da budeš... Neću, to tako Vlado, treba, plaćena mi je da tako nosim. Kako su tvoji, Vlado? Dobro. Ja volim da pitam ove neke malo skandalozne pitanje. Mene stvarno ne zanimaju ničiji uspesi, to da. Medalje... To se vidi. To se vidi. Žensa si u duši. Jeste, tako je. Vlado, nećemo govoriti, mada bih ja rado, ali ću ti ispoštovati moj drugar si. Ko malo... Nemaju nju da gledaš, ja ti se obraćam. Ja ti ne vidim oči da ti načela. Vidiš mi, Vlado, naš kolke sam. Nećemo pričati o tome da li neko više talentovan, manje talentovan, nemoj da crveniš da se zvoniš, ništa da te služu neću pitati. Sam si izjavio da si, plesao si nešto sa Bokijem 13, da je to bila neka zanimljiva situacija. Može da nam to malo objasniš? Ja sam informisao sinoć, kaže, zanimljiva situacija sa Bokijem 13. Šta je tu bilo zanimljivo da čuje? Ne postoje da zanimljivo. Znači, bolje sam da to kažeš nego da ja sad to kažem. Nije postoje, ali pazi, ne znam odakle ti to da je toliko bio zanimljivo. Jesam, igrao sam sa muškarcem, ono, jedan sam. Nisi igrao sa muškarcem, igrao sam sa Bokijem 13. A Bokij je muškarac, mislim, on je samo... Kako se zove, crossdresser, učeno ženo. A zašto ti je to bilo zanimljivo? Pa nije meni bilo zanimljivo, bilo je zanimljivo ljudima. Oni koji su gledali. Ja pričam sa čovekom. Nećeš verovati, ja radim ovu emisiju. Stvarno? Obezbeđenje, ali možete da ga iznesem? O ljubavi nemamo para ni za soka, ne za obezbeđenje. Pa viš da smo kupili sok, malo li je. Da, nastavimo. E, dobar je Boki. Jel date dobar sok? A sad ću da ti dostaneš. Znači nije bilo zanimljivo? Ne, meni, bilo je zanimljivo. Dragi gledalci, u sljedećoj emisiji reći ćemo vam da li je bilo zanimljivo ili nije bilo zanimljivo. Zaokružite pod A, bilo je zanimljivo, pod B, nije bilo zanimljivo. Čestitam. Ja ti čestitam ispred kolektiva što je god to bilo. Ono što, mi imamo tu rubriku koja se zove Isaći ćemo u montaži kada ćeš pričati šta sve radiš. Dobro, da. Nismo slučajno krenuli sa Zumba Zumba Bakalar. Znam. Zumba Zumba, teretana, molim te, moraš da ideo da pre nego što najavim... A pre nego što najaviš? Nešto spektakularno. Biće vatromet. Pa ja se pored plesom bavim, da, bavio sam se takmičit se dugo 15 godina, ali prosto došlo vreme kad moraš da se povuči iz toga. Ovo sve što se dešava sa plesom, dešava se iz razloga
kad su u pitanju tako te neke emisije i šta već. Moj zvanični trenutno posao je taj i kojim ne veram dalje se bavim je fitness. Znači za to sam se i školovao, a i prosto ima tu neke veze sa plesom. A, pošto si najavila Zumbu Bakalare, pesmu naše Radmile Karaklajić, koja nema puno veze, ima samo u nazivu, ali ja sam, eto, imam tu ovaj, sreću da se bavim zumbom i da se bavim svim tim cross fitness vežbama, velikim tim grupi, sa velikim brojem ljudi u grupi koji radimo jedne, možda jednostavne korake, na veliki broj ponavljanja, ali što je jako moderno, jako popularno, jako je dobra muzika, jako onako, prosto ono, pokušavamo da budemo iz polja iznutra kao da, on. Ženstveni, da, lepi, da, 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 da. Iz polja da iznutra. Hranimo i mozak i... Dosta poznati kličnosti dolazi. E da, ja imam tu, ja imam dve Tereza grupe. Tereza Kosovija. Od to, Kemal i Monteno, da, njih dvojica dolaze, da. Ivica Šarbeđija. Ibrica Jusić. Da, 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 ja sam se natali... da, i to je to. Da. E sad, Tanja, verovala ili ne? Znači, to samo je... sekund, izvini, dobio sam poruku, pošto idemo uživo. Da, sve je live. Samo da odgovori. Nenade, je li vam je televizija dole na sajmu ili u Milentija Popovića? Ja se spremila da dođem na sajam dole. Dole dođi, stižem nego sam se istripovala jer ima adrese i u Milentija Popovića. Nije, znači dolaziš ovde preko puta sajma. A ko pita života ti pedala? Ne znam. Aha, ti pričaš s nepoznatima. S nepoznatima. Vidi se da si ženstven udružen sve. Da se ložim na nepoznatima. Ne ba. I ima neku poru. Toliko lepa vest čuvana samo za emisiju Ko vam dade termin. Kao što sam ponosna na svoju prijateljicu koja drži salon koji se zove Angela, Angela. Angela, Angela, znaj da nisam daleko. Ona je, verovali li nekada je Beyoncé bila u Beogradu, potpuno joj je Beyoncé, kako da kažem, sa puno poverenja dala svoju glavu u ruke. Tako da, moment koji je meni onako ulepšao ne dan i nedelju, nego mesec, to je da, draga moja Tanja, Vlada Todorović je prvi Srbin koji je dobio ponudu da igra ulogu u jednoj španskoj seriji. Da. Jeste epizodna, ali ja verujem sa toliko talenata koje on zaista poseduje, da će on briljirati i da taj glavni glumac... Više neće imati što da zrobi. A vidi da nema epizodnih uloga, ne bi postojali ni glavni, a tako, tako je rekla Katarina Žutić, onomad. Ali znaš što bi ja trebao da budem u tom slučaju? Starleta. Starletan. Starletan. Tako je Starletan ili Starleta? Pa isto ti to dođe. Pa dobro, znaš kako je Dustin Hoffman igra u Tuciju. U Tuciju. Radnje i... A jedna rola, epizodna uloga, to su ljudi koji su Starlete ili Starletani. Če pričati na španskom Starletanu? Da, na španskom, već učim. Dobro, Starleta mnogo ni ne priča, generalno. Ona radi, dosta više radi. Ne, ja pošto sam bio taj speaker na radiju, imam tu dikciju dobru i glas. Ne znate za to, verovatno. Pa evo, to bar nešto. Nek smo saznali. Studio B neka davnih godina, da, da. Na Studio B si radio? Tako mlade radio na Studio B. Ej, onda posle toga su me, da, mlad, hvala. Ovaj, da, nada sve. Da, teenage. Samo mi reci što se tiče novca, znam da to gledaoce zanima. Jel hoće po epizodi plaću? Nadam se da će se igrati kao mlada nevesta, da ćeš se... Pa ja sad ne znam, sam znam da ovo španska serija nije turska, indijska. Aha, da. Da. Dobro, ali zaradit će se da otvoriš novu teretanu. Kako se zove? Kako se zove serija? Salmonella na kamenu od mora. Lepo je, baš je emotivno. Emotivno je. Opet ćemo da plačemo. Ne, ne, realno hoćemo. I nije slepa. Salmonella. Samo je čorap. Ali salmonella nema veze sa ovim iz... Ma ne. Rekličnih jaja. Udim samo bakteriju. Na kamenu bez mora i mislim da će naša divna ptičica Lola, kamenjarka, jarebica da je dobije ili na kamenu bez mora. Da, ja sam stvarno ponosna. Mislim, drugovi smo i... Pa ja mislim da si ti prvi sad. Možeš tu tetovažu da pokažeš? Ja mislim da si ti to prva... To piše Miloš. To piše moj rođeni brat, da. A znaš šta je tu interesantno? To je interesantno da se jedan od glumaca u Salmonelli zove Miloš. Španaca Miloš. Zato što mu je deda bio Srbin. I to ćete saznati u sledećoj emisiji ko je s kim bio, ko je Srbin, ko je Salmonella, ko nije. A ko je mogao da bude... Bude Salmonella, ali nije. Nije, da. Tanja, ja posle ove emisije idem tamo gde si ti već bila. Pa bi... Japan. Jao, daj sreće. Jaj, daj sreće, Tanja, pobedi nas jedno, molim te. Tvoj gusto nečije uši. Bila si u Vrnjačkoj banji nedavno na otvaranju, mesec estetike, ja idem posle ove emisije. Je li lepo? Jel me čeka svašta nešto tamo?
Čekate izuzetno osoblje hotela Merkur i koje su sve te devojke jako raspoložene da ti pokažu sve one uslove koje postoje, od džakuzija, masaže, doktora, lepih parkova, fitnessa, vožnje u oldtimerima, fenomenalne hrane i predivne te, da kažem, ekipe koja je jako ljubazna i uživat ćeš. Ja sam prezadovoljna. Da. I jedno, ja još ništa nisam iskoristila. Da, čekam da se završi takmičenje. Mi 13. Decembra pravimo jedan opet ekskluzivno u vašoj emisiji. Wow! Vatromet, najveći. Da. Još veći, ponovite. Samo da čujemo koja je ekskluziva. Čast rođenja japanskog cara, koji je rođen 23. decembra. Mi već, evo koliko godina, 2001. godine, organizujemo jedan međunarodni turnir koji se zove Nippon Top 10. I tu zovemo jako, da kažem, od klinaca do vrhunskih takmičara. Međunarodni je zato što nam dolaze i Slovenci, i Mađari, pa sad ova komšijska priča, Crnogorci, Makedonci, Bosanci, tako da je sve tu naši drugari i prijatelji. I u čast slave opštine Voždovac, 13. decembra u Šumicama će se održati Nippon Top 10, međunarodni turnir, i zbog toga ja ne mogu da idem u Vrničku banju, ali ću ići odmah posle turnira da se malo oporavim. Dobro, ipak ćeš ići. Ići ću, da, makar da, 2-3 dana ću da odam. A Tanja, s obzirom da imam danas stvarno mnogo manijaka, bar da su zgodni, zašto pa da im se... Zašto ti pogledala u mene? Pa, nekako si ženstveno duši. kad smo kod manijaka već. E sad, bar da je zgodan manijak, pa da mu se nekako i prepustiš, prosto kažeš šta će sad, sviđa šta bibi, da? Da. Nego što i nije. Jel imaš kratak neki savet samo za devojke, a kada se nađu u nekoj nezgodnoj situaciji, jer na tebe kad naiđe muškarac, šale s tobom nema, pa makar bio i manijak taj. Ne, ali stvarno... Ne, nešto da samo se, da uradim, makar neku foru. Da se nadovežem na nju, zamisli u pravu, slažem se sa tobom, uglavnom su manijaci prvi put ružni. Zašto nema lepih manijaka? Znam iz svog iskustva. Znači, ne. Zašto nema lepih manijaka? Pa, ja bih zamolila neke manijake da... Nikakvog uspeha, pa pretpostavljam da onda su iskompleksni. U svakom slučaju, oni ne biraju osobe koje im deluju sigurno, jer oni napadaju obično osobe koje se već predstavljaju kao žrtve. Ja, samo, to je sad jedna psihološka priča, ali nemojte da budete žrtve, u svakom trenutku možete nešto da uradite za sebe. Mm-hmm. Sa velikim samopouzdanjem, kogu god se plašili za toga, morate nastupiti u bilo kakvoj komunikaciji, verbalno ili neverbalno, i to je ono što će da ih bar za sekund zaplaši ili da bar za sekund stanu, što vam daje mogućnost da nekako reagujete. Jasno. Da, nisam ne mislila na neki ono, pa, nego više ono kao savjet, deluješ sigurno, da, i onda se je, da, ružni manijak uplaši. Postoji jedna priča, Ili mu kažete, baš si ružan, mnogo si ružan, da, to je super. Da, i on padne u nesvest, to je manijaka. Zorana ima jednu vrlo specifičnu situaciju, a to je da se uvek obraduje ljudima, čak i onima koje ne poznaje. Pa mene ne bi iznenadilo da kada bi na nju manijak krenuo, da ona kaže, gde si, da se izljubiš sa njim. Lepoto. Jedna, da. Ali znaš zašto priča ovu priču? Simpatična je, ja bar mislim. Zato što mnogo ljudi upoznajemo, je li tako? Svi mi koji se bavimo javnim poslom. I sad ja se svima obradujem, ne mislim, vidi ovo sad uobražena, kogo, gde si, i tako dalje. Čak i majka kada idem, pošto imam to poreklo Hercegovina, Crna Gora, znam da će ući u našim program, ali izdrži. Doći će neki naši velika na fali, kaže, ne brini bre, žena, ja ću svima da se obradujem. Elem, situacija posle koje, kad god mi neko priđe, kaže, molim vas, podsjetite me odakle se znamo, je sledeća, promocija Sidore Bjelice, grupa legende Mića Kulama i tako dalje, prilazi čovek, prilazi ovako Zorana i kaže, ej, otkud ti, ne znam čoveka, ali radujem se. A on mi kaže ovako, ne znaš me, ja prilazim da se upoznam. Pa to sam baš htjela da ti kažem. Pa baš sam htjela, toliko mi je drago da smo se upoznali. Tako da bi ti manijaka, čas poslala. I manijako, desi čovek. I tebe čekam cijel život. Ti ako šećer si manijače. Manijač. Pa, lagano smo se približili kraju, da. Ja ću vam i ovaj put zajedno sa svojom koleginicom i zajedno sa City Recordsom pokloniti 5 diskova. Prvi koji se javi na broj 063-736-1837 dobit će paket najnovijih njihovih izdanja. A moja koleginica i ja vam također poklanjamo 5000 eura, tako da javite se, samo najbrži imaju šansu. Ko prvi dotrči do studija? Da, sad. Ali ne ove televizije. Znači, ali pogodite koje. Koja televizija? Pa sad, ono kao, kako da kažem, koga sreća prati. Mina. Prati.
Šta? Mine. Ne, da. Sreća koga mine. Lepo rečeno. Znaš kad ga mine? U to ime, jel treba nešto da najavimo? Mislim, možda ćemo izaći u montaži. Treba da najavimo nešto sad bez slušava. Pa evo, najavili smo taj divni međunarodni turnir 13. decembra. Dođite u Sportski centar Šumice, ceo dan od 10 ujutru. Ja mogu ovako da dođem? Da, imamo lepo otvaranje. Nikola, Nikola iz plesne škole Vračar će da pokaže one grupne formacijski ples, da, grupne vežbe i to mi se jako sviđa, a ovaj Marko Vasiljević zajedno sa ovim mojima i trenerima radi na jednoj verziji etno karatea gde će deca u nošnji i deca u kimonima da odigraju jedan performer zajednički. To mi onako sad deluje još zanimljivo, radi se na tome, ali na otvaranju koje će biti u 13 časova, eto, pozivam vas stvarno da dođete. To je 23. ili tako? 13. decembra u 13 časova. Pa dobro, ja bih volila da pustimo i prilog u našoj emisiji. A takmičenje traje od 10 do uveče, negde 19 časova. To je klasično, lepo, međunarodno karate. Zoran i ja ćemo se prijaviti na takmičenje. Može. Ne, pa s obzirom da si dobio ova jaja i to u kimonu, ti možda imaš i šansu. Promovišemo i dalje do kraja ove godine ples i evo naš sport karate i ples. Vlado, ti, jel trebaš nešto da najaviš? Mislim ću lako da isečemo, ali... Ako isečete, to neće. Isprazni se, nekako izbaci iz sebe. Pa nema, ja sam isto, mi smo svi voždovčani, tako da ja sam na voždovčki klan. Tako je, tako je, pa ništa, ja sam tu i dalje, ja ne najavljam ništa, ono što se već ne zna. U principu držim te fitness programe. Jedno što mogu najaviti, to je što krećem da radim sa decom. E, pa reći to. E, to je ono što je, to će biti svakog vikenda. Znaju svi u principu gde mene... Gde ti što znaju, nek ti stignu i nova deca. Pa dobro, da, Voždovac je veliki, ali da, u principu sam vikend je zadužen za klince. Od 4-5 pa najviše, ono, čak imamo i te neke baby dancere. Ali samo ovo neće biti klasičan ples, ovo će biti kao neka školica sporta. Kao neka kreativna radionica, bit će i pevanja čak. Pa zato ja je napadno. Da, da, da. Mariza će držati ove... Je tako? Da, da, da. Šalim se, ne. Biće svašta, biće i malo i pevanje, biće i plesa, biće... Da se baviš, znači, zumba, ples, tako je. Fitness, a prilično si, imaš izdefinisane te mišiće, ako se to tako pravilno kaže. Znači, ne izlaziš iz teretane, se to tako pravilno. To je jako važno da ga pitam. Meni je važno, izvini. To je toliko bitno. E pa, ako tebe nije važno, ti napusti prostoriju. Ajmo vrnjačku pažnju. Tebi treba oporavak. Još jedna glupost koju ću morati da čuje. Ti obledeo čoveče, tebi oporavak. Zorana, ova košulja koju nosi je moja košulja. Tako je, kreirao Zvonko Marković. Tako je, da. Ako hoćeš, ja mogu da obučem ja sad tu, pa da vidiš kako izgleda na mojim grudima. A to znači da treba da me skineš. To je dobro za emisiju. Vrnjačku banju. Hoćemo li to da odradimo? Pa mislim. Pa nek ide život. Nije. Pa krenut ćemo polako. Da, da, da. Pa taman za ovaj posle vesti da uđemo. Ti bi opet reklame, jel da? Ne. Reklo bi se, da. Ne, ne, samo to da ti kažem, nisam neko ko ne izbija iz teretane, više hodam na rukama, ne znam, koristim teretanu, ali ne pod moranje, malo sam sa gvožđem, malo sam sa parterom, ali najviše sam sa ljudima i prosto ono, znaš, kada usmeravaš energiju prema ljudima, to je najlepše, prosto vratiti se sve. Ne, ovo kao Njegoš Trkova. Tako je, da, i ono, Bogu je te stisnjava. Ne, ja sam to želela da se zabeleži. Znam. Izvini, odnaš, ono, fitness, okej, ples, a čovek mišići. Tanja, ja bih da ti se zahvalim što si bila naš gost, bez obzira što se baviš borilačkim sportom. Ali da se čuje ovaj deo, molim te, na japanskom. Izgledaš vrlo ženstveno i nežno, tako da se ja ne plašim pored tebe. A koji deo, Zorana? Ovo što je rekla, volala bi da se čuje još jedan put. Molim te, da naučimo ju. Arigato gozaimashita. Čuo si. Aj, ponovi, čik. Ako ponoviš 1000 evra. Arigato gozaimashita. Ako učutiš možda, ponovi. Arigato gozaimashita. Aj sad. Da završimo emisiju i idemo kući. To bi je rekla, a za sam kraj, hvala i tebi, naravno, Vlado. Šećer je. Za sam kraj, zbog velikog interesovanja, poetski trenutak još jedan na kraju. A te čekaj, hoćeš da igraš na zumba? Počni. Sve smo najavili, jel da? Samo jedno obećanje hoću da iznudim. Obećanje budem radio. Posle prve epizode... Salmonele, misliš? Salmonele, na Kamenu bez mora, očekujemo te u emisiji i insert. Mi gledamo samo tamo gde se ti pojavljuješ. I taj Kamen bez mora, da. Kreni. Leptirit ću, šareneću. Kreni. Jesi normalno?
Kreni, jedno ti čekaj. Leptiriću, Šareniću, hodi k meni, amo. Evo imam lepu ružu, pomiriši samo. Ja bi došao, al se bojim, kakve igle klete. Probošćeš me, ubošćeš me, onda zbogom svete. Neću lupko, ne lepko, neću lepko, neću lepko, života mi moga, samo hoću da izbrojim koliko imaš noga. Aj, zumba, zumba, bakalar, zumba, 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 bakalar, zumba, zumba, bakalar. Je li on dobro predstavio kao plesač? Jeste, da. Je, da? Jeste. Ovo ste vi vežbali celo jutro. Vežbali, da, da, da. I završavamo emisiju. Ćao, čao. A ovo što, jeste trčali oko stola ili to može i normalno? Da, ali zaboravio je ruke malo. Ništa, šta da vam kažem, gledajte reprizu. Jer u reprizi je uvek sve drugačije nego u ovoj originalnoj emisiji. Sve najbolje... Dajte neku lošu koju radima šta da mi igra. E, a, špica, hvala. Kraj, čao. Nestani.